Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča. Medicina je uznapredovala. Došla je 82-godišnja starica svom izabranom doktoru na pregled i on joj je rekao: baba, zinite, isplazite jezik i recite a, što je ona i učinila. Potom joj je on rekao: zdravi ste, možete ići kući odmarati. I stara žena je izašla iz ordinacije i razmišljala naglas: kada sam ja bila mlada i jako sam se mučila. Išla sam svom doktoru pa raznim specijalistima i svi su me oni pregledavali i pipali mi trbuh i grudi. Naručivali me na pretrage i kontrole i opet i opet. A sada je dovoljno reći a. Medicina je baš uznapredovala. Do sljedećeg susreta. Bog.